Poštovani gledaci, dobroveče. Evo ovako malo za promenu, pre nego što predstavim svoje goste večeras u emisiji, ja ću vam pročitati jednu pesmu. A vi ćete onda otprilike pretpostaviti o čemu će se raditi. Kaže pesma o ženi. Žena je ukras ljudskog roda. Sva lepota sveta u njoj se slila. Šta bi mi muškarci mogli sami da ona nije pored nas bila? Žena je sreća, najlepše nešto, svakoga dana želimo je više. Kad nas muke muče i kad nam je teško, jedan njen osmeh sve probleme briše. Žena je sigurno osmo svetsko čudo. Neki muškarci sa tim se ne slažu. Mnogo nam je lepo kada su sa nama, kad nam mazno pričaju, pa čak i kad lažu. Žena je ljubav bez koje ne mogu. Žena je radost, hvalim je Bogu. Žena je žena, sve sam vam rekao. Počeo sam živeti kad sam nju stekao. Ženi i sada 8. marta nazdravljam vinom u ime njeno. Za sve u životu što mi znači od srca kažem hvala ti ženo. E, a ja ću sad da vam kažem ko je ove divne stihove napisao. Napisao je, kaže, za sve žene sveta od srca pukovnik u penziji Bora Ercegovac. Inače, gospodin Bora Ercegovac, a on ne voli da se kaže ovaj gospodin, nego drug Bora Ercegovac je predsjednik Subnora Beograda. A gošće večeras, koje će govoriti na ovu temu i uopšte o svemu onom s čim se žena susreće kroz njihov rad, su u čast ženama, žene Subnora, gospođa Vesna Bojić-Rovčan, dobroveče i dobrodošli, sekretar gradskog odbora Subnor Beograd, i gospođa Slavka Solar, predsednik aktiva žena Subnor Beograd. Dobroveče, Slavka, i vama i dobrodošli. Vesna, mi smo imali prilike da se družimo. Da. Pukovniku Ercegovcu hvala na ovoj divnoj pesmi koju je posvetio ženama, pošto za 3 dana, 8. mart, eto, to je poklon vama, drage moje dame. Ako se večeras sa nama. Znači, broj telefona za uključenje će biti od ovog trenutka na vašim ekranima, tako da možete da se javite ako želite s nama nešto da popričate, da prodiskutujete, da iznesete svoje neki stav i mišljenje. Kada vam u emisiju dođu onako prave dame koje su stekle iskustvo, koje neguju tradiciju, koje neguju kulturu sećanja, onda priči nikad kraja. Ja bi ovako počela, ajde malo, rekla sam, 8. mart je tu. Vi ćete, sad moram onako, rekla sam da ćemo možda u drugom delu emisije da ostavimo priču o samom Subnoru, da, i onome, ali će se upravo 8. marta i u Subnoru, kao i svake godine, obeležiti 8. mart. Pa mi svake godine već tradicionalno obeležavamo 8. mart i tog obeležavamo nizom manifestacija. Prvo polaganje venaca našim drugaricama, imamo ženu narodne heroje, imamo nosioce spomenice, imamo borce. Znači, svima njima se polažu venci. Obilazimo stare i bolesne naše drugarice. Znači, sve manje boraca, sada obilazimo i potomke koji su stariji. Organizujemo promocije knjiga, znači isključivo knjiga koje su pisale žene. Da. I na kraju sve to krunišemo jednom svečanom akademijom gde se malo počastimo, družimo, podelimo po neki cvetić, čujemo nešto o istorijatu. Jel svi misle 8. mart, dan žena, karamfili i ostalo? Mislim, 8. mart ima mnogo dublju konotaciju. Da, sigurno. Dublju simboliku. Ajde, ja kažem, onako istorijski Klara Cetting, pa ne znam. Ja kažem, ali naša heroina nekako je Milunka Savić, žena koja je bila i u Balkanskim ratovima, ali prosto je se Prvim svetskim ratom, mislim, učesnica Prvog svetskog rata. I stvarno je obeležila, čini mi se, ženski rod na taj način i dala mu veliko značajno mesto u svetu. Ako su Francuzi mogli da je odlikuju ordenom za hrabrost, i zvali su je Jovankom, Orleankom. Ja ne znam zašto kod nas zaboravljamo na te velike heroine. Naravno, nisu je zaboravili, ponovo su aktivirali, ponovo se svega toga sećamo. Ali mnoge velike žene koje su obeležile uopšte istoriju, kod nas su na neki način zaboravljene. Pa to je neka karakteristika kod nas. Možda bi se više vodila računa kada bi na drugačiji način obeležili 8. mart. Jer 8. mart sveo se sada na ono da nam muškarci donesu organizuju piće i cveće. Jeste, ali to nije prava proslava. Šta bi trebalo? Trebalo bi da održimo neka predavanja. Možda čak i neke demonstracije, što da ne, ako treba, da na takav način malo probudimo taj muški rod. Da. Da
održavamo što, eto, izložbe, kao što smo imali divnu izložbu prošle godine, naše žene, borci, heroji, nosioci spomenice. Tako da, na takav način, mislim da bi mnogo se više čulo u javnosti, da mlađi čuju, a mlađi ne znam koliko znaju o tome. Da bi mogli da nauče, izvinite, gospođo Sokol, što vas prekidam, da bi mogli da nauče da poštuju generacije koje su nešto uradile u životu. I koliko su se borile u životu. Jeste, i u svetu i kod nas. Jer nismo ni malo zaostajali, to ćemo pričati o tome. Naravno, naravno. Ni malo naše žene nisu zaostajale u odnosu na, kad se počne ono od Amerike, kad je u Sjedinjenim Američkim Državama, kad je krenulo ono 1857. kad je krenulo, krenule su žene da se bore, da imaju jednake plate, da im se skrati radno vreme, da ih poštuju, znači za jedan isti rad, ista plata. Da, da. To su i naše, danas dani se još nije izjednačio, nažalost, da li je moguće da to je upravo to. Upravo sam i to htjela reći, i o tome ćemo možda malo više. Sve se to tako nastavlja. Baš ću malo pomenuti i o kako su naše žene posle rata, žene borci za vreme rata, pa posle rata kako su se borile da zauzmu svoja neka politička mesta, da zauzmu svoja socijalna mesta, da se stvarno bore i da se dozvoli abortus. Borile se opet jednaka plata da bude za isti složenost posla. Da, da, za isti posao. Težina, isti one posao. Su radili u metalurgiji, radili su i kao... Da, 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 sve, da, sve su kao muškarci. Muške poslove, da ja kažem, muške ne prave, poslove muške su poslove su potrebe da radi žene, mislim, zašto onda ne bi imali iste i primanja. Ali borili su se i za pravo glasa. Pa to je ono, jel pravo ono, glasa još demokratskog tog pravo glasa, ja, Vesni, još da. Još uvek nemaju pravo glasa sve žene. Evo, nemaju svetu, nažalost. Sad ću vam reći, pravo glasa kod nas su žene dobile 45. godine, da. A u Švajcarskoj 1972. Hoću da kažem, ni malo ne zaostajemo. Koliko kasnije ta čuvena tačno. Švajcarska, da kažem, mislim, čuvena, prosto to je... Ni malo ne zaostajemo za svetom, da. U tamo gde je krenulo. Ali što se desilo, eto, apropo toga da kažem, posle rata, članice AFŽ-a jako su se borile za položaj žena, za pravo glasa, za sve živo što su, ono što se trebalo ostvariti u suštini da žena bude ravnopravna sa muškarcima, je li tako? Sve do 53. Drugi pol je dozvoljavao. Ali od 53. osjetili su da su žene ojačale. Pa malo po malo smanjivali su im, određivali su im čime će da se bave. Ženama na selu, sa preškolskim ustanovama, sa školskim ustanovama, nešto tako. Ali su ih malo odstranili od sebe, od politike, od ekonomije. I to je bilo sve do 70. godina, 80. Pa čak... možda malo čak i kasnije, jel da? Mislim, vrlo redko su u politici se možda dve, tri žene, Slavka Kučar i ne znam, mislim, koja je se obeležila jedno jako vreme. Jako malo. Nova, jako malo i šta se desilo, recimo, kad su bili prvi posleratni izbori, žene su toliko bile aktivne da je 88% žena izašlo na izbore. A od toga 22 su izabrane za poslanike za Narodnu skupštinu. Međutim, opet ona tradicionalno naše balkansko, muškarci su i muževi i iz porodica, ne samo da kažemo sa višeg nivoa, polako zabranjivali ženama. I žene su povlačile svoje kandidature za poslanike, za bilo koju neku funkciju. Onda mnogi muškarci nisu hteli da glasaju ako je kandidat žena. Da. Eto šta se dešavalo. Znači, stalno ide ciklično kod nas, nažalost. Ciklično, upravo. Ciklično. A čekaj mi se nekako istorijski, upravo tako i u svetu. Što jeste, kaže, isto negde tako. Nisu, negde čak nisu ni danas dani, mislim, dobile pravo glasa. Mislim, to ste Iran, valjda Irak, ne znam taj Saudijska deo. Arabija. Saudijska Arabija. Koja se tek nešto otvara. Pa evo, pogledajte, Ujedinjeni Emirati. Emirati isto. Samo imaju za glasanje na lokalnom nivou. Ništa dalje. Ništa dalje. A kad pogledate ovako koliko su kao razvijena zemlja, da, međutim i bogate u zemlje, pravima da. Nisu. Ali da se nadoži na to, 20. godina prošlog veka, u zapadnim zemljama
Počelo se sve to isto malo da se stišava, čak ono da se i ne obeležava baš 8. mart. Da ne bi u stvari da opet... Jer su to smatrali, to je ono komunističko-bolševički. Da. To su tako gledali i onda su tako isto stišali. To je ono što kažemo ciklično. I na zapadu i kod nas. Pa vidite što se događa, ne znam da li se možda propratite da je sad u Francuskoj ponovo se obnovlja zakon o abortusu, da se legalizuje. On jeste legalizan na neki način, ali nije primenjen bio na adekvatan način. I žene, mislim, uopšte, mislim, forsiraju to. Jasne. I traže svoje pravo na odluku da li će roditi ili neće roditi. Jasne. Da, mislim, jasne. Prosto... Da. To je isto jedna vrsta prava glasa. Prava glasa, da rodim šestoro, sedmoro dece ako nisam spremna, ako ne mogu da ih izdržam, ako ne mogu da im pružim svu ljubav, negu, ne znam, pažu. Ako fizički žena ne može da izdrži. A fizički, mislim, kako može da izdrži, mislim, to je posebna priča. E sad, mene interesuje koliko vi mislite, pošto ste u subnoru Beograda i izuzetno ste aktivne, a naravno i pratite sva dešavanja. Nećemo govoriti naravno o politici, ali ćemo se osvrnuti samo na učinak žena u ovom našem društvu, Vesna. Da li mislite da je zadovoljavajući? Pa, žene se bore jako i ja koliko sarađujem, nekako mnogo bolju saradnju imam sa ženama. Dosta su odgovornije i ona prvobitna uloga žene kao majke koja će da rodi i koja će da celu svoju pažnju poklanja porodici, to se negde gubi. Da. Žena postaje jaka. Pogledajte koliko ima menadžera, koliko ima na rukovodećim pozicijama žena. Žena koje su uspešni pisci, novinari. Žene su političari. Žene su ojačale, ali s druge strane, znači žena je odvojena od porodice. Imamo problem da nam neko drugi vaspitava decu. Ali žene postaju jake i sad se dešava to da se žene odlučuju da im ne trebaju partneri, da će same da ja imam u svom okruženju žena koje su odlučile da same, da rode i da same gaje. Da imaju svoje dete, da rode dete, ne kažem svoje, ali što kaže, postoji partner, jel? Ili ćete van telesno, ako niste u mogućnosti da prirodnim putem rodite i za to sam na neki način, ako želi da zadovolji svoj materinski taj instinkt, što je negde i priroda joj daje i nameće. Ali mislim, potpuno je ispravno da možda upravo to što ste rekli da imate u svom okruženju, a poznajem i ja isto dosta njih, koje su želele da rode se dete i da prosto one svu brigu preuzmu oko toga, ne opterećujući partnera da li hoće, neće, da li će da živi sa njima. Sad više ne govorimo o venčanju. Mislim, uopšte je aktuelno, čini mi se, žive sada parovi, stvaraju porodice i žive fantastično. Ali upravo na taj način jedan. Ili su podredili karijeri. Ili su podredili karijeri. Da, to je, mislim, i pravo svakoga da izabere. Čini mi se da upravo ta sloboda stvaralaštva žene, upravo načina odnosa i prema društvu i prema muškom rodu je i pomogla, a na neki način malo i odmogla. Koliko god da ste emancipovani, tu se napravio taj malo veći jaz, pa su onda neke, da kažem, žene tumačeći na pravi način upravo tu svoju emancipaciju, upravo tu slobodu svog glasa i svog stava i zloupotrebile. To je tačno. Ja bih htjela malo da se vratim u vreme kad sam ja radila. Da, da. Od vas sam starija, pa čisto da pričam. Da. Koliko je bilo lakše za ženu, za porodicu. Bez obzira što žena i tada, zna se, mora da dođe kući, da vodi računa o deci, o školi, da, znate, ono, kuva, pere, pegla, sve, najviše žena. Duplo radno vreme ima, mislim, potpuno. Da, ali je bilo jednostavnije. Radilo se od 7 do 2 ili od 8 do 3, tek kasnije ono bilo kao klizno vreme, pa od 9 do 4. Dođete kući, možete da se odmorite, možete da uradite poslove, ali što je najvažnije, možete da budete sa decom. Da. A danas, što reče Vesna moja, danas decu vaspitavaju sasvim neko... Ne kažem da ako su bake i deke, ako ih imaju, da neće maksimalno da se trude.
ali nije to to. Dete mora da bude sa majkom, mora da bude sa otcem, pogotovo sa majkom. Jer sva deca su posebno vezana za majka, logično. Jeste, normalno. Znači, tako se, lako sve se nekako organizovalo. A danas, pogledajte, danas se radi od 9 do 5. Kad žena može da stigne, kad dođe kući nervozna, smetaju joj deca, zašto deca danas... Kaže, 3 godine ne govori. Da, da, pa u telefončiću, ovaj telefončić, da mu je nervozan. Samo to, i kaže, nauči pre engleski nego srpski. To je to, nemaju vremena da se... Da, da, posvete svom detetu i da se njim... Da se zabave malo, da pričaju nešto, da ih izvode. To nema, znači, sve nekako... Ne kažem za školu, valjda nekako deca uspevaju. Ipak smo mi vodili računa, ja znam, sinu mome... do maltene do 8. razreda, dobro, ja sam pomagala, on išao na takmičenje u tom smislu, ali mora da se usmeri dete, da nauči da ima radne navike, znači da nauči da ima tu obavezu, da ode u školu, da kad dođe kući, da završi domaći, da stigne i da se igra i da bude i dete. Hvala Bogu da ima divne dece. Hvala Bogu, jeste. Koja mogu da se takmiče u fizici, u muzici, u oratorstvu, u tom svom načinu, mislim, prezentova. Stvarno fantastične dece, jer ne ima. Ja kad to pročitam i kad čujem, mislim, odmah mi je nekako lakše. Jer upravo zbog ovog načina koji ste vi ispričali, gospođo Slavka, deca su postala asocijalna, ne znaju da se druže, postali su dosta agresivna, više niko nije za njih autoritet. Tačno. Što kaže, ti u kući dobijaš ono osnov jedan i tvoj roditelj je za tebe pre svega autoritet. Da. Mislim, kažemo, bake i deke. Bake i deke nekada su stvarno punu pažnju posvećivale svojim unucima i unukama na jedan pravi i ispravan način. Nisu ih razmazile, nisu sve i svašta dozvoljavale. Mislim, to je pogrešno mišljenje, kao nemoj baka i deka da ih vaspitavaju. Ne, mene je moja baka vaspitala i mislim da me je fantastično vaspitala. Prosto su imale pravi način usmjeravanja i znao se tačno šta se sme, dokle se sme i koliko se sme. Mislim, to je sada negde, ja znam da vreme, 21. vek i vek tehnologije, istraživačkog doba, nametanja nekih vrednosti drugih, remeti sve to i nije lako mlađim generacijama gajiti svoju decu. Jer one su prošle kroz tu tranziciju tog vremena. Tačno. Da, ja sam htjela, izvinite. Ne, pa slobodno, pa neću ja. Vi ste gošće, neću ja ne govorim. Htjela sam da kažem, znači, sad kada žena dođe, do 5 radi, znači dok dođe u kući, a usto još ako mora da donese kući laptop, pa 24 sata da nastavi, da. Znači, nenamerno, na nekakav način, malo se zanemare deca, ali i bračni partneri. Žena mora da je i domaćica, i majka, i ljubavnica, i sve. I tako da dolazi, kad čujete statističke podatke, stravičan broj razvoda. Sve je to, a nema tolerancije izgleda. Nema, da. Zato što smo svi opterećeni, sad mladi, svi su opterećeni egzistencijom. Da. Ono naše socijalističko doba. Radite u firmi, imate porodicu, imate na svakog člana određene bodove, dobijete stan. Posle smo, ajde, svi otkupili, tako, imate društveni stan. E, sada više to nema. A sada nema. Da, tražili ste gledajte. Ja imam običaj, kažem, tražili ste gledajte. Upravo to. I zbog toga sad žene moraju da rade. Da. Ne može, ja ne znam koji muškarac, sem ako privatno ima neki biznis, pa veću firmu, tako. Mora žena da radi, da dopuni taj budžet. Budžet, jest. Kućni budžet, da. Kućni budžet. E, sad se postavlja pitanje. Dobro, rekla sam da nešto, kaže, ne ponavljam zbog ovog vremena i ovog veka koji se dešava. No, sad se postavlja pitanje koliko su u stvari današnji muškarci sposobni da stvore egzistenciju svoje žene i svoje porodici. Reklo bi se da su u onom prošlom vremenu bili mnogo sposobni, pa i tamo su bili trgovci, zanatlije i ljudi od ugleda. Ali su žene bile mnogo skromnije. E, i to je. A sada su nametnuti neki drugi kriterijumi. Znači, mora da se imaju najnovije cipele, torba, garderoba, da se izlazi, letovanja, zimovanja, pedikir. Sve to košta. Ali ja koliko znam, žene to same sebi priušte. Sigurno da, jer one nikada ne bi dali za to. I zato one više, mislim, ono kad gledate, neće da trpi nikoga. Što je po meni užasno. Ja imam fenomenalan brak i nikad se ne bih odlučila da živim sama. Sigurno. Ali nemaju svi takvo iskustvo.
Naravno, postoji ona malo, što kaže, loše iskustva, ali najlepše je u stvari imati taj srećan i uredan brak da možete da se oslonite jedan na drugom, pogotovo kada provedete godine u tom braku, jel? Stvorite porodicu, decu, pa budući unuke i sve to, i onda nekako ste već, što ja kažem, toliko uigrani jedan tim i tandem, tačno znate kada možete nekome nešto da istolerišete, da prećutite ili da kažete na pravi način. Ali s druge strane, ja radim projekte, na primjer za brendiranje ličnosti, sve. Na projektima su mahom žene. Znači, žene vape da stiču nova znanja kako bi mogle. I mahom je svi zovu, znaš, za neki dodatni posao, nešto. Ja, verujte, ne znam mnogo muškaraca koji tako traže dodatni posao. Znači, pored porodice, pored kuće, pored svog posla, ona gleda, možda smo se tu izgubile. Moguće, moguće. Jel preopteretimo sebe i onda uveče kad dođete, vi više niste ni za sebe, a ne za porodicu, za sve. Ni za muža svoga, ni za sve, sve zanemaruje se. Mislim, pogotovo ta težnja prestižnosti, da moram da imam to poto pošto, jer ima moja prijateljica, moja komšinica, moja drugarica, moja koleginica s poslom, zašto ne bih i ja imala, onda tražim taj dodatni posao koji me na neki način urniše. Ili ako tu nije, što kaže, usaglašeno, nekada su, ja kažem, muškarci sada imaju svoje račune, žene svoje račune, pa i to je negde tu ok potpuno. Ali nekada su, znalo se da upravo taj račun je bio kod žene, jel? Mislim, taj novac je bio kod žene i ona je pravilno sa njim raspolagala. Mislim, pravilno je sve, mislim, ono, umela da usmeri na pravu potrošnju. Mislim, uvek je bilo nešto. Ali nas je negde pojelo to potrošačko društvo. Ja vrlo često svojim studentima znam da kažem da oni prodaju svoje delove tela za neku krpicu, torbu ili nešto i onda su oni užasnuti. Kako? Da, da. Pa koliko moraš da radiš da bi to kupio? Ti ne možeš toliko da obnoviš energiju. Znači, ti bukvalno daješ svoje delove tela da bi imao neke markirane cipele. Jeste. Mislim, a to je... Koje su isto kratkog veka. Koje su isto kratkog veka, imaju rok trajanja. I onda kad kaže da, ali kao ja sam srećnija, to je sreće od 2 minuta. To je taj trenutak. Da. I onda vrlo često na tim predavanjima kad je brendiranje ličnosti pričamo i o društvenim mrežama i o tim standardima koji su postavljeni. Vi svačiji profil kad pogledate, svi su namontirani. Kad ih sretnete u prirodi ne možete da ih prepoznate. I onda ja kažem, nema tako srećnog života, samo neki dobro lažu. Da, da. Dobro lažu i dobro photoshopiraju. Ne, nego ono kao sve je bajno, sve je sjajno, živim. Nema toga, samo neki dobro. I sami sebe opterećuju. Da, to je velika vrsta opterećenja. Zašto pričamo ovo? Možda će neko pomisliti šta pričamo. Pričamo upravo, ne, ali to je prava životna jedna priča, mislim, ovog vremena, ovog sadašnjeg vremena. Ali prosto govorimo o tome koliko je to da mogu žene da zaokruže u prošlosti i dobiju svoj glas, doprinelo i došlo do ovakvih stvari. Znači, to je prosto jedan taj veliki period gde se ona na neki način brusila, gradila i tražila svoj negde neki prostor gde može da bude možda čak i iznad muškarca, da doprinese mnogo više od njega i da se postavi iznad njega. I da su žene na neki način razumnije, kaže da su konačno utvrdili da su potpuno dva različita mozga, ženski i muški, i da potpuno i do toga su došli. Mislim, koliko se bave ženama. Pazite što pričate, zvaće nas muškarci, onda smo gotovi. Dobro, idemo na jedan kraću pauzu, blok reklama i vraćamo se našem razgovoru. Dobro večer vama koji ste tek sad na kanalu KC1 televiziji, pratite emisiju. Tema je U čas ženama, a žene Subnora su gosti večeras. Gospođa Vesna Bojić-Rovčan, sekretar gradskog odbora Subnora Beograd i gospođa Solar Slavka, predsednik Aktiva žena Subnor Beograd. I dobro večer za vas koji čekate na vezi. Halo, dobro večer. Halo. Ja i vama želim dobro večer pristojnim damama. Drage dame, srdačno vas pozdravam iz Niša i drago mi je prvo na Staljinku. Da? Prvo toga da počnemo. Našim sva se vremena promjena. Apsolutno sva. Konkretno, mediji stvaraju probleme, ne probleme,
na kraju krajeva, stvarno ste mi odevene kako treba ljudski dostojanstvo. Zamislite na nekoj televiziji golotinju da gledamo mi ljudi. Prvo ćemo od toga. Činjenica da ste ozbiljne i da usmeravate domaćinski kako treba. Moja majka je rodila na sedmoru. To su generacije koje su stvarno imale ljubavi. Primjera radi, zamislite neki čovjek u 70. godine uzde neku od 24 godine. Ako nema ljubavi, nema ništa. Sve je ovo interesi, draga gospodo, dragi prijatelji, dragi, sve ovo pomešano kao bućkuriš. Ja stvarno, mi država je ozbiljna država. Neću u tom delu. Svega ima i svačega. Ali treba nam ponos, treba nam vaspitanje. Mnogo je bitno. Zamislite po ovim školama i tako dalje, ko sve gde. Apsolutno, apsolutno, ovo je nešto što svega ima od besi. Škola gde god hoćete. Mi ranije smo žnjeli, kopali i tako dalje. Bilo nam je lepo okupiti se. Ovde se dva čoveka više ne mogu da se, ne govorim na pamet. U mojoj porodici je bilo, ne u mojoj, u selima, bilo je svetite, to je ljubav. Ovde više iz dana u dan ne postoji ljubavi. Ja ozbiljno to govorim. Ja se krećem, ja u Nišu živim. Više ne postoji emocije. Mnogo je bitno, primjera radi, meni je drago kad vas gledamo od devene take, meni je emotivno. A zamislite golotinju, gledate, i šta to znači? Ne mogu da razumem šta je to. Ko je? Ma svi imamo usta naprćene, muzikante, a jadne domaćice nemaju vremena, one se napuće, mininjake, grudi i tako da. Pa šta je to? A kad će ona da vaspitava dete? Kad, u kom segmentu? Ne mogu da razumem. Evo vi, baš radi toga sam se javio. Zato što ste pristojne, a ovo, kad pogledate, pa je, stvarno mediji treba da se ozbi. I ova deca treba da gledaju uzor na medije. Evo, pokušat ćemo nekako... Pa verujte da ne znaju, 80% ne znaju da zakrpe čarapu. Hvala vam puno, hvala vam puno što ste se javili, hvala na ovakvom izdašnom priči ovo i podršti. Zahvaljujem se još jednom stvarno gospodinu, ja razumem, nije to sad u pitanju da li je ta ova ili ona generacija. Primećuje se da i mnogo mlada generacija je prezasićena tim načinom ponašanja mladih devojaka koje imaju pretenzije i težnju da stvore sebi bogati i udoban život. Pa, kao što je rekao gospodin, prosto ne postoji ta selekcija i godišta i svega onoga, ko kome pripada i da li imaju zajednički jezik i o čemu će razgovarati, jel tokom dana, večeri, nije bitno, mislim, kada se susretnu. Da li je normalno da bude ta nenormalna razlika u godinama, da li to podrazumeva zdrav jedan način života. Negde generacijski su te mlade devojke treba da imaju momke s kojima će moći da provode svoje vreme. 2, 3, 5, pa i 10 godina starije, ali nikako 30, mislim. Da, naravno. Ovaj malo je tu. Spomenu jednu vrlo lepu stvar. Žene sa sela se možda, i one su drugačije sada, ne želim da povredim, prosto daleko od toga. One su vrlo visprene, vrlo bistre, vrlo znaju šta hoće, održavaju svoje domaćinstva. I čini mi se da su nekako na mnogo pristini način povezane i mnogo snažnije povezane sa svojom porodicom nego žene grada. Imate vi kontakt sa ženama koje su iz tih manjih, subnor kao subnor ili neke projekte ili vi kao posadni? Ja preko projekta kontaktiram, odnosno sa ženom koja me snabdeva sa poljoprivrednim proizvodima. Znači, ona sve preko interneta radi, ima svoj profil, znači ovim putem Ana nas sigurno gleda. Evo, veliki pozdrav ako gledate, da. I pozdravljamo Anu. Znači, kad vi vidite koliko je ona, znači, ona samo prespava u selu i ona tamo radi. Ali s njom savjet kakav dobijete, što ja kažem, pravi životni. I onaj zagrljaj od 3 minuta koji nam svima nedostaje. To je ova empatija što gospodin kaže, više nema osjećajnosti. I kad vam neko kaže, dođite kod mene kući da vas ugostim za vikend. Pa vi u Beogradu ne možete, neće niko na kafu da vas pozove. Dobro večer, izvolite. Halo.
Halo. Halo, dobroveče. Dobroveče. Dobroveče, dobroveče. Dobroveče. Dobroveče, u programu ste, izvolite. Bora Ercegovac ovde, pukovnik. Ja sam vam prepoznala glas. Dozvolite mi pre svega da sve tri drugarice, dame, pozdravim. Hvala. Hvala. Ajte, Boro, preporuka, utišajte vaš televizor da možete da govorite. Nemojte da se slušate. A posebno da pozdravim voditeljku. Hvala. Recite, slušajte se preko telefona, se slušamo. Nemojte da obraćate pažnju na ton televizora. Pa ja kad vidim vas tri, ja se onda i uzbudim, pa ne mogu da pričam. Pa ne znate šta ste teli da kažete, da. Znači, pozdravljam vas sve tri. Hvala. A posebno pozdravljam moje drugarice i voditeljku. Ja bih preporučio gledaocima da što češće gledaju emisiju Istina o, ne zbog sumnora toliko, nego što tada imaju priliku da možda jedinstven slučaj u Srbiji sigurno, a i u svetu, Boga mi retko, gledaju nekadašnju mi sveta. Jao, hvala vam od srca, baš sam se nasvela od srca. Odmah u početku da svim ženama Beograda, Srbije, a posebno mojim drugaricama iz Sumnora, čestitam 8. mart, Međunarodni dan žena, veliki jubilej 115 godina tog datuma. I ovo sve što su moje drage drugarice pričale do sada i ovo što je nabrojala sekretar gradskog odbora magistar Vesna Vojić-Rovčani, to je ono što je vezano za drugarice kod nas u Sumnoru. Naime, mi smo najveća gradska antifašistička organizacija u Srbiji na Balkanu sa preko 15.000 članova, a od toga imamo preko 2.000 žena naših drugarica. Što je veliki uspeh, što je veliki uspeh. I ovo što su njih dve govorile o ženama u smislu da su one te koje drže, one su stup, verujte, u Sumnoru Beograda s punom odgovornošću 15 godina vodim ovaj Sumnor, ja to tvrdim. Da. S druge strane, vodimo računa i o drugim stvarima. Naprimjer, ovo što je Vesna malo pregovorila, žene koliko su danas uključene u društvu, uopšte vodenje strukture i tako dalje. Ako vam kažem da od 13 članova predsjedništva našega, pola su drugarice. 50%, više nego što i zakon traži. U gradskom odboru 40% od 39, tako dalje. To je dokaz da mi u Sumnoru Beograda i tekako uvažavamo njih kao ljude pre svega, kao osobe. Jer treba polaziti u životu. Mene kad pitaju kako to 58 godina si u braku, pa zato što ja moju suprugu gledam pre svega kao čoveka i ona mene. A onda smo mi bračni partneri, roditelji naše dece, baba i deda naši unuka. Prema tome, one se... Žene u Sumnoru Beograda upravo se tako ponašaju. I njih dve, kao i ostale, imaju svoje kućne obaveze i svoje domaćinske obaveze, ali dobar deo vremena odvajaju na planu onog osnovnog našeg zadatka, a to je negovanje kulture, sećanja, jeste, što sam i rekla s početka. I svih oslobodilačkih ratova koje je Srbija vodila. Da. Neko me pita da li Sumnor postoji. Kako da ne postoji? Tam vam posao da ne postoji. Mi na našu sreću imamo još oko 300 živih boraca NOR-a, ali imamo zato njihovu decu, njihove unuke, njihove pravunuke. Da. I tako da, u celokupnom tom poslu, a širok je dijapazon aktivnosti koje je Sumnor Beograda... Evo, sad ćemo malo pričati o tome, da. Drugarice su najčešće nosioci tih poslova. Jeste. Da ne dužim više, ja vas još jednom pozdravljam. Hvala. Zahvaljujem se što ste našli, Lidija, vremena i prostora da ugostite naše drugarice. I da pročitam onu vašu divnu pesmu. Kako je ovaj gospodin malo pregovorio, ja čak dodajem, mogli bi primjerom da posluže nekima drugim. Da. Hvala vam puno što ste se javili i što ste evo izdali svoj stav i mišljenje i predstavili svoje drage saborce u Sumnoru ovoga grada. A moram da kažem da i ja sam član Sumnora kao potomak narodnog heroja, tako da eto, to je baš onako ponos za mene. I hvala vam još jednom pukovniku Ercegovcu što se uključuje emisiju. I što nas je pozvalo. Hvala lepo i još jednom sveta praznik svim ženama sveta i hvala Lidija što si pročitala ovu moju skromnu pesmu. Hvala još jednom. Hvala, veliki pozdrav vama. Evo, pukovnik Ercegovac je upravo rekao i nametnuo nam da 20 minuta nekako posvetimo malo i samom radu Sumnora i planu i programu.
Pa prvo, predsednik je rekao da, recimo, u predsedništvu je pola su žene. Da, da, da. Sad imam, izvinite, Vesna, moram da kažem da je predsednik na pravi način prepoznao slobodu, pravo glasa žena. Mislim, koliko su uključene u SUBNOR i koliko ima članova žena SUBNOR-a. Da. Pa jeste. Mislim, yes, i to yes. Iz godine u godinu se povećava, sve više i više. Jer ja se sećam, pre 8 godina nije nas bilo toliko. Ali se polako, znači, i drugarice nekako izbijaju prvi plan, bore se same. Kad god su neke aktivnosti, same se prijavljuju. Onda, recimo, imamo predsednike gradskih, u svakoj opštini imamo opštinski odbor. Tu imamo isto 5 žena. Ja sam sekretar gradskog odbora i mislim da sam jedina žena sekretar. Imali smo još jednu ženu sekretara u Banja Luci. Ona je sad predsednik, jer je poslednji borac koji je bio predsednik napustio to mesto. Znači, ona je inače i prvi potomak koji je predsednik, još i žena. Da, da. Tako da vidite, žene pronalaze, polako, ali sigurno, što kaže, pronalaze se i u tom ovaj... Da, i naše aktivnosti normalno su na planu negovanja tradicija svih oslobodilačkih ratova. Znači, mi nismo kao neka udruženja. Mi smo Prvi svetski rat i vodimo samo računa o Prvom svetskom ratu. Ne. Sve ratove s tim što je akcenat na narodno-oslobodiločkom borbi i narodno-oslobodiločkom ratu. Znači, obeležavaju se svi značajni datumi. Sigurni. I Balkanski rat i Prvi svetski rat. Ali što kaže, akcenat je... Da. Organizujemo tribine, okrugle stolove. Evo, u maju mesecu odlazimo na međunarodnu konferenciju boračku. Inače, naš predsednik je inicijator tih konferencija, znači sastaju se boračke organizacije glavnih gradova bivših republika nekadašnje SFRJ. I ovo je sad već drugi krug kreće. Prošle godine je bilo u Beogradu, u maju mesecu je u Podgorici. Aha, ove godine u Podgorici. Da, radimo na toj međunarodnoj saradnji. Imamo ove godine velike jubileje, 80 godina oslobođenja Beograda, 80 godina od raspuštanja Banjičkog logora. Tako da... Što ne sme da se zaboravi nikako. Mislim, to su dva značajna datuma u istoriji srpskog čoveka. Jeste. I opet kad gledate oslobođenje Beograda, neko će da kaže, ali to je u oktobru. Kod nas se sve radi planski. Znači, sve je već urađeno. Identitet, obeležja koja prate. Imamo niz manifestacija koje će do tad da se onako odvijaju. Odvijaju, da. Da. I tako da ćemo na jedan dostojanstven način... Do oktobra meseca, tako da bude jednom kontinuitetu. I prosto, ako se to tako ne nametne, mislim, to je, što je rekao pukovnik Ercegovac, to je prosto, mislim, kroz to, a i gospodin koji se prije tako, da mladi nauče značaj svoje istorije. Ne mora on da bude aktivan, ne mora on da se tim bavi, ne mora da bude opterećen tim, ali da nauči osnov svoje istorije, svog porekla, svojih predaka, svega onoga što nas je činilo jednim hrabrim narodom kroz istoriju. Zato mi se dopao, ja sad moram ovako da kažem, pa ću sad malo da umešam na jedan način, u predstavljanju gospodin Šapić, kada je rekao, mi smo Evropa, jer mi smo, moji dedovi i vaši dedovi i pradedi su branili tu Evropu od neprijatelja Nemaca i svega onoga. Pa mi smo onda veći Evropljani nego što su Nemci. Mislim, što je činjenično stanje i što je istina. Što konačno moramo da shvatimo i da, ajde da kažem, ne forsiramo, ali da prosto to postane nešto uobičajeno, da ćemo mi izgovarati srpski rod, srpski čovek, Srbija kao značajna jedna zemlja. I upravo ovako i preko SUBNOR-a, kroz te svoje manifestacije, tu je to. To jeste stara Jugoslavija, jeste NOB. Ali prosto čini mi se da i u tom NOB-u nekako najveće žrtve, da ne bih povredila nekoga, su upravo dali Srbi. A to je, mislim sad, oni su bili prvenstveno Jugosloveni. Svi u toj borbi i niko se nije delio. To nam i sad ovi živi borci pričaju. Da, da. Oni žele to jedinstvo i dalje. Da, oni su ginuli za ideale. Njihov ideal je bila sloboda. Da.
sloboda koju mi ne znamo da cenimo. Da. Tek dok ne dođete u situaciju da vam se uskrati tako nešto, dok ne ispiju neki ratovi, onda shvatate šta znači u stvari ta reč sloboda i koliko je to... Jel kroz negovanje tradicija vi shvatate da narod koji zaboravi svoju prošlost nikad neće imati budućnost? Da, da. Jel vi kroz to prošlost u stvari učite za budućnost? A mi smo došli do toga da nama deca u školi ne uče. Kao da je jedan deo naše istorije izbrisan. Prosto je to jedan deo istorije izbrisan. Ali tu je subnor i mi nikad nećemo to dozvoliti. Da, da, i to ne bi smelo da se dozvoli. Kao kada se polemisao da li pesma Desanke Maksimović da se izbaci iz čitanke, ne znam, ili Jovane Jovanića Zmaja. Mislim, to su neke strašne stvari. To prosto svesno neko tamo sa strane piše meni udžbenike za mene. Mislim, neko ko ne poznaje. U inostranstvu se štampaju. Gde se lako izbaci. Da, oni kao čitaju, pa će oni jako lako da to znaju šta ja treba da učim u Srbiji i ko je meni značajan i vrlo bitan u Srbiji. A ne može da se izbriše. Jedan deo istorije ne može da se izbriše. I ne sme da se izbriše. To je naš život i... Upravo kroz to negovanje subnora i održavanje tih raznih manifestacija, to se na neki način, to je ta kultura sećanja, ne zaboravlja i ne da se zaboravi. To je ono pravo. E sad kad su aktivistkinje u pitanju, čim vi onako... Dobro ste rekli na početku našeg razgovora kako... Vi ili Vesna, sad ne znam, muškarci mnogi vole da rade sa ženama. Jedan od njih i moj suprug Dragoljub, koji kaže dok je radio, dok je bio direktor, najviše poverenja imao je žene. Bez obzira, kaže što su žene jako zaposlene, ali kad dođu na posao, one su tu prave radnice. Znači, one su tu koje se posvete. To isto misli i naš predsjednik Bora. Tako da... Ostavljaju ono kod kuće, što kaže, ostavljam, ulazim, radim ono... Ima tu nešto što je karakteristično. Žene su mnogo aktivnije od muškaraca. Muškarci završe svoj posao, dođu kući, oni imaju odmah. A žene, i zbog toga sve više žena imamo u subnoru. Jednostavno, ja sam penzioner, ja ne želim da budem penzioner. Ja sam aktivna u subnoru, idem na jogu, idem na pevanje. Žena treba da bude aktivna, dok god može da bude aktivna. To je jedino kod nas važi to mišljenje. Žena, ne znam, ima godine, pa sad ne bi trebala da sedi kući i da plati džemper samo. Prosto to nigde u svetu. Žene su aktivne, mislim čak i fakultetu, 80 godina ili 75 godina, jer eto, želi da se edukuje na neki način, želi da nešto, ne da bi se bavila tom profesijom, ali eto, želi da studira. Evo, kad pogledate, kad se nešto ovako obeležava, ima više žena nego muškaraca. Ne pričam partijski, to je drugo nešto. Naravno, ne govorimo uopšte bilo šta. Nego uopšte nešto, recimo. Uvek dođe više žena, jednostavno one su spremne. Da. Završit će pre ili posle, ali će obaviti taj posao, ono što želi. Pogotovo mi, evo, koji smo članovi subnora, ja kažem koliko puta nekad se neko iznenadi kad ja kažem da sam član subnora, ja kažem, pa maltene, nekome neprijatno, ili šta je subnor, šta znači subnor. Ali ja kažem, nešto se kod nas utišalo, nažalost, što se tiče subnora, već nekoliko godina. I kad čujete vesti iz inostranstva o Drugom svjetskom ratu, uopšte se ne pominje borba na teritoriji Jugoslavije, naši partizani. Kao da je Hitler odlučio, sad ćemo napustiti ovo Jugoslaviju, ona nas ne interesuje, pa ćemo otići. Znači, kao da se ništa nije dešavalo. Pa zna se ko je oslobodio celu Jugoslaviju uz pomoć saveznika. Znači, kako da me bude sramota, ja sam ponosna što je moj tata bio borac. Ja sam ponosna moj deda bio solunski borac. Ponosna sam, znači ja to... Posebno ističem i tako sam srećna da mogu da kažem da je neko hteo od mojih da se bori da ja danas uživam. Što kaže Vesna, mi uživamo danas i naša deca. I kako da se stidimo što smo... Zahvaljujući njima. Zahvaljujući njima. A svi su bili mladi. Preživeli tifus, što šta, bili gladni, bosi. Pa setite se ovih filmova, eto... Trebalo bi malo i da gledamo te filmove, da bar bi mogli da se podsjetimo. Koje su to zime? Kanal Klasika koji pokazujete filmove. Koje su to zime bile? Da. I šta je to bilo? Meni bi bilo jedino žao da upravo ljudi koji su prošli Golgotu i koji njihovi nastavnici, što je kaže njihove generacije, koje u svojim domovima prosto imaju
i ordenje svojih predaka i zapise neko svojim predaka, ne prenose to svoje deci sada, nego prosto kao da se toga stide na neki način, prosto kao da to žele da zatvore u fioku i da to više ne postoje. Čak i oni sami na neki način da izvršu tu prošlost za sebe. Mislim, kao da će im smetati u njihovom CV-u, ne razume. Ali menja se naziv. Oni sad te borce zovu veterani. Da, da. A kakvi veterani? Moj deda je bio partizan i partizani su oslobodili. Mislim, i oni sami borci kad pričate s njima, njima to već... Kako ćete se obratiti jednom borcu, da kažete vi ste veteran? Veteran, ne. Strašno. On je bio partizan. Da, on nije veteran. I on je ostao u duši to. Ne priliči mu to ime i taj naziv. E, šta još mogu kao... Htjela sam da se vratimo, da se odvratimo na sudbroj žene. Na temu, da. Kažem tako, i naš predsjednik Bora Ercegovac isto tako ima poverenje u nas, ali sve stvarno, kad pogledate, mi smo sve predsjednice nekih komisija. Da. I uvek smo spremne, sem ono, ajde da niste u Srbiji, tako što ja znam, neke druge obaveze, uvek smo spremne da dođemo i da se uradi sve što treba i kako treba. Ja mislim da smo mi tu najveći, ja mislim da predsjednik najviše ima poverenja u nas. Ne mislim da nema poverenja u naše drugove, daleko od toga. Naravno, nego prosto ali, smo kažem, malo prije konstatove da su aktivnije, spremnije i da dođu ranije, da mi uradimo sve što treba, da se ode tamo, da se ode ovamo. Sve, kažem, ima na više snage, elana za sve, mislim, prosto su sve neki način. Ali to je taj ženski mozak, što ste rekli, ženski mozak je drugačiji. Jeste. I onda moramo i da mi nekad nešto i oprostimo, što da radimo. Upravo tako. Da, drugačije se i planira, drugačije se razmišlja, drugačije su prioriteti neki ženi, mislim, prosto žena nema u svom razmišljenju stav prema nekome mržnje, borbe i toga, nego gleda da nešto napravi kako treba. Mislim, muškarci su tu malo drugačiji, oni bi odmah u neke sukobe ili, mislim, odmah podele neke ratove neke ili nešto, mislim, već da se nametne, mislim. Emocije su drugačije. Emocije su potpuno drugačije. A mi smirujemo talasanje. Upravo to, upravo. I dogotovo postojimo, mislim, smo značajne upravo za ovaj svet i za ovo društvo. Sada ne pomisle ljude da se mi same hvalimo, ali to je karakteristika žena. Tu nema šta, to je karakteristika žena. Od pamti veka, od kako žene postoje. Jes, od kad postoje. Tako znači, ne hvalimo se što nas sad predsjednik pohvalio, ono, ne hvalimo se mi kako izgledamo. Da, nego jednostavno to je u nama. Da. Što onda treba, što nas je sramota, što bi nas bilo sramota da pričamo, da smo članovi Subnora, da smo aktivni u Subnoru, da se trudimo, da što više ljudi sazna, pošto deca ne saznaju preko udžbenika, pa bar da ide od usta do usta. E, to je ono jako važno. Kao što ste rekli, Vesna, da organizovanje tih tribina bi upravo nekako trebao možda da bude i poziv kroz neke škole, da čovjek prosto ispipa da vidi koliko bi njih došlo da čuje. Lidija, osnova i baza za cijelo to delovanje je porodica. Porodica, ovo što sam rekla. Porodica. Znači, da sin narodnog heroja ne bude član Subnora, po meni je to promašaj. Neprihvatljivo. Znači, niste radili sa vašom decom onako kako treba. Da. Ja uvek kažem sa kojim ponosom ste vi rekli da ste potomak narodnog heroja. Da, kako ne, sa velikim ponosom. Naravno. Ali mnogi ne razmišljaju tako. Da, upravo ovo što sam rekla, sakriju svoje. I onda ne možete vi tuđu decu da dovlačite i da učite, a svoje kući niste odradili onako kako treba. Pa ako niste svoje sa kojima ste 24 sata, kako mislite onda sa nekim sa strane? To isto i kad pričamo o masovljenju, o podmlađivanju Subnora. Prvo dovedite svoje članove porodice i učlanite, pa onda kažite nekom da treba da dovede svoju decu. Da, da, da. Znači, prosto je tako, ali mi... Moraju da shvate da se upravo Subnor je, da je kažem, modernizovan na neki način i pruža velike mogućnosti da ne budu ljudi u zabludi, da je on ostao u nekom sećanju tamo, mislim, daleke neke godine. On neguje svoju tradiciju, kulturu, sećanja, što je vrlo bitno. Ali prosto se prilagođava i ovom vremenu i načinu komunikacije sa mlađima koji mogu da uđu
ili kao potomci, ili kao neki novi članovi koji jednostavno prosto žele da budu članovi. Mi imamo i svoje omladince koji su organizovani u SKOJ-u. Ove godine će već tradicionalno biti organizovan antifašistički kamp mladih. Da, da. To su, mi recimo kad bi dobili pare od države, da dovedemo i naše ljude, decu, našu iz dijasporu ovde. Da nauči srpski jezik, da pamti ćirilicu, da nauči ćirilicu, a pogotovo da dođu i da čuju. Ali očigledno da nema nekog sluha za tako nešto. Pa moramo da poradimo na tome da malo ove se finansira. Ili nismo dovoljno agresivni. Niste dovoljno agresivni, ja bih tako rekla, čini mi se da je ovo vreme agresije i napada na nešto. Ovo pa treba tražiti, što kaže, ko ne traži ne dobija ništa, ali mislim da treba da postoje ljudi koji treba da prepoznaju ovako nešto, jer ovaj subor ne postoji 2 godine i 5 godina, mislim, prosto. 76 godina je... Jeste, 76 godina, tako da su to lepe godine, lepe godine. Ali ono što nas boli, recimo sad... Kad pričate sa nekim, on kaže, jao, to je vreme komunizma, tad su svi grabili, kako Subnor nema svoje prostorije, koliko naših članova, koliko naših potomaka nema stanove, roditelji im ništa nisu ostavili. Da, da. Znači da su to prazne priče. To su apsolutno prazne priče, jer to je, mislim, prosto je smešno izgovoriti takvu jednu rečenicu, jer... nikada nisu ništa grabili, nikada ništa nisu održali, jer je država tada vodila računa u socijalističkom sistemu o svojim ljudima i gradila im stanove. Prema tome nisu grabili, nego su dobijali radnici, radnička klasa, ljudi dobijali su svoje stanove da bi mogli da dobro žive. Tu jeste malo ono sistema, što ja kažem, malo Tito povukao sa sela naroda bi razbio one zajednice i zadruge koje su bile i tu ima tih, koje je malo bilo urnisano na neki način, ali su dobili sve što su i besplatno školovanje i mogli ste da studirate. Kogod je želeo, mogo je da studira. Naravno. Samo ako imao želju, ništa više. Naravno. A što je ono, što je još, što ja kažem, najteže, najgore, studirili su i po 15-20 godina. Znači i to je bilo besplatno. I to besplatno, i to je bilo beskonačno. Mislim, tako da prednosti tog načina života i socijalističkog sistema, mislim, imalo je velikih, velikih prednosti i mnogo se, rekla bih, mirnije i zdravije na neki način živelo. Ima nešto u to vreme, organizacije su imale dobre sindikalne organizacije. Svi smo bili članovi sindikata, ono mesečno od ličnog dohodka, tada je bilo lični dohodak, oduzimalo se. Znači, sindikat je vodio računa. Evo, kad pričamo o 8. martu, nismo pomenuli ovo 8. marta, ali sve u vezi 8. marta. Pa ovo je sve u vezi 8. marta, ovo je celokupna priča od početka. Ja uvek kažem, Giga Moravac vodio je u Istanbul žene. To je bilo. I u Grčku, da. To je bilo. Znači, išlo se u Istanbul, išlo se u Grčku, išlo se u Trst. Da. To je sindikat, a nije to samo zbog kupovine, to nekad se kaže. Ne, ne, ma nema to veze sa kupovinom. Mnogo je značilo druženje. Upravo to. Sindikat je organizovao za svoje žene kao poklon jedan svojim ženama. Jedan dan imaju slobodne, putuju, ali s druge strane mnogo je značilo to druženje. Stvorio se pravi kolektiv onda. Pa i večeri, kad ono uveče se slavilo sa svim članovima, ne samo ženama, nego i muškarcima, svim radnicima, isto je bilo druženje u smislu da se taj kolektiv gleda kao lični kolektiv i onda su ljudi i vodili računa o poslu, da što više se napreduje. Znate, imali smo ono petogodišnje planove, pa srednje, pa dugogodišnje. Sve se o tome strogo vodilo računa i išlo se napred. Išlo se napred. E sad su sindikati preuzeli neke druge funkcije. Svuda u svetu su sindikati vrlo jaki i vrlo imaju radnici podršku svojih sindikata. Ovde se to malo na drugačiji način sada sa njima manerviše, što ja kažem, i svaki ima svoj deo. Ali što se, ja nisam radila u to vreme, nažalost. Da, da, da. Ali to drugarstvo kome Slavka priča, upravo je to u Subnoru. Znači, aktiv žena se druži između sebe. Mislim, svi članovi, bilo šta da ti zatreba, ti pozoveš. Ako nema Slavka, ima Lidija, ima Sonja, neko će
da vam završi neki posao. A u današnje vreme to je privilegija. I to velika privilegija. Tako da ovaj nauči da je stubno vrlo značajan, jer kroz stubno upravo može da dobije i privilegije neke. Hvala vam, moje dame, na večerašnjem gostovanju. Isteklo nam je vreme. Ja znam da bismo mogli mnogo toga da ispričamo. Biće prilike, biće prilike. Tek smo krenule. A ima i ovih obeležavanja koje su vrlo značajne i koje nećemo dopustiti da tek tako padnu u zaborav i da se o njima ne govori. Evo, ovo je, znate da Borba izlazi jednomesečno, to je besplatan primjerak. Zašto to kažem? Naš velik prijatelj kuće i moj veliki prijatelj, gospodin Andrija Jorgić, koji je direktor Borbe. Ovo je novina koja sada časopis, zato što jednomesečno izlazi, koja neguje tradiciju, kulturu i prosto kulturu sećanja, ne dozvoljava da se zaborave neke stvari. Cela Srbija, Beograd, stari zanati, stare vrednosti, istorija Srbije, značajnih ljudi u Srbiji, tako da je to ovako za vas, znam da ćete se zadovoljstvom pročitati tako nešto, evo izvolite. Ovo je mesto ružanog meseca. Divno, evo mi ako možemo da iskoristimo priliku da svim ženama čestitamo ne 8. mart, nego da im poželimo da im svaki dan bude 8. mart. Upravo tako. Hvala vam još jednom. I da vas ovako sa posebnim zadovoljstvom pozovemo. A ja sam već u petak. Jeste da obeležimo. Obeležamo opet, mi smo finansirali lično, ništa znači. Upravo ovo što se ne dobije od grada. Da. Hvala vam još jedno, moje dame, na večerašnjem razgovoru. Biće prilike da se družimo. Hvala vama, prijatno. Evo, dragi gledalci, to bi bilo sve za večeras. Mi se vidimo sljedećeg utorka u 20 časova. Nova tema, novi gosti. Prijatno večer.